Mein Gott. Ovdje ne bi trebalo biti ovakvih potresa. Ovo je zelena zona. Samo misleći ljudi ostali su s nama. Ostali ste vi. Za vas koji ste uporište i nada cijele Amerike, mi ćemo, kao što smo obećali, objaviti najvažnije informacije. Pažljivo pogledajte kartu Amerike. Ova karta pokazuje koja će područja naše zemlje biti izložena razornim klimatskim katastrofama prije drugih, a koja kasnije. Neki prije, neki poslije. Zelene zone su područja u kojima će uvjeti za život postajati najduže. U kurac! Sve u redu. Da, sve u redu. Potres 8,2. 8,2. Tamo su ljudi. Tamo su ljudi. Thank you.
Bog, Bog, Vlad, Pajdo, zdravo, zdravo. Bog. Čuo sam da je kod vas bio jak potres. Kako si? Kako si? Kako su ljudi? Treba li vam kakva pomoć? Prekasno je ponuditi pomoć. Iskopaj sebi rupu i sjedi tamo. Koji kurac. Čuj, ne razumijem. Zašto nisu pokazali zelenu kartu Europe? Zašto samo za Amerikance? Jesi li nešto čuo? Samo budi iskren. Ne, nisam ništa čuo. Šta da sad radimo? Još aktivnije gurati za KD. A ja mislim da se moramo aktivnije kretati prema zelenim zonama. Dok još nema navale. Nabaviti vizu. Prodati sve ovdje u bescjenje i tutanje. A čini mi se i da smo prevereni. Oni kojima treba odavno sve znaju, a mi, ko smo mi? Da, pješaštvo. Ali koliko smo učinili u ime zajedničke ideje, sjeti se, koliko smo truda, koliko vremena potrošili, a mi? Jedni nas nisu čuli, drugi su nas kenjali. I sada predlažeš još više gurati za KD. Nismo gubili vrijeme, nego smo ga maksimalno iskoristili. Slušaj, sjećaš se kad si rekao da poznaješ potpredsjednika ASP-a? Ajmo mu se javiti. On je erudit, inteligentan čovjek. Čekaj, čuješ li me? Da, čujem te. Čuješ li ti sebe? Što nije u redu? Pa to je sebičnost. Jebeni obrat, prijatelju. O čemu? Po ovome što govoriš. Wow, neočekivano, neočekivano. Znaš, već dugo primjećujem jednu stvar. Iako, šta imam više pričati s tobom? Pa dovrši. Ma jebi se. Svijet se raspada. Vijest je samo jedna. Klimatske katastrofe diljem planeta. Vani je užasan smog. Požari uvijek negdje gore. Što ovdje može tako dugo gorjeti? Vedrih dana praktički nema. Tek kad udare uragani, malo se razvedri. Ali najstrašnije je čovjek. To su ljudi. Kada prvi put vidiš isjeckane, izglodane ljudske ostatke u blizini zgarišta, treba ti dosta vremena dođeš sebi. Kako smo mogli tako brzo krenuti nizbrdo? U samo nekoliko godina. To je užasno. Ali stvarno smo imali priliku sve ovo izbjeći. Izgraditi kreativno društvo, mir, blagostanje, nove tehnologije. To je bilo sasvim realno. Zašto ljudi nisu učinili ništa? Uostalom, održavani su forumi i konferencije. Rečeno im je, dan im je matematički model. Zašto oni nisu odabrali KD? Zašto nisu iskoristili svoju priliku? Možda zato što
nisu razumjeli koliko je sve ozbiljno. Kao ja, na primjer. Čuo sam. Čak je sudjelovao. Nešto radi. Ali nisam vjerovao. Jesam, ali tako malo. Nekako napola, povremeno. Forumi, konferencije, globalna kriza. Bilo ih je toliko. Toliko su nam pričali, vikali i pokušavali doprijeti do nas. I sve se potvrdilo. Sve je potvrđeno. Iz godine u godinu klima je postajala sve gora. Pokazivali su nam grafikone. Znanstvenici su nam se obraćali. Iznosili su te informacije i pokazivali nam ih kao djeci na prst. Ovo je ciklus od 12.000 godina. Ako nešto ne poduzmemo, klima će nas izbrisati s lica zemlje. Postajali su samo dva puta. Kreativno društvo ili novi Mars. Ali imali smo drugih briga. Drugih briga. Vidjeli smo kako se kataklizme pojačavaju. Potresi, poplave, uragani, vulkanske erupcije. Zar nismo shvatili da to neće stati samo od sebe? Pa ipak, ipak. Činilo mi se da vidim, čujem i kao da vjerujem. Čak sam napravio bunker. Ali nisam zapravo čuo i nisam vjerovao. Kako čudno. Sada vjerujem, da, ali šta s tim? Šta nas čeka? Zar stvarno nisam znao da će doći do ovoga? Znao sam. Zašto onda nisam postupio drugačije? Ovo je kavez. Činilo se da će netko učiniti. Netko će istupiti i riješiti to. Tamo negdje. Netko će sigurno sve učiniti. Samo treba pričekati. Sve će biti u redu. Taj netko neće dopustiti da ovo tako glupo završi. Neće dopustiti. Ali tko neće? I tko neće dopustiti? Što sam učinio krivo? Pa nisam glup. Što sam učinio krivo? Sam učinio krivo. Internet je potpuno nestao.
već mjesec dana bez kontakta s vanjskim svijetom. Nisam mislio da će biti tako teško bez informacije izvana. Ovo je nekakva vrsta mučenja. U glavi mi je potpuni nered. Ne smijem sići s uma. Sada razumijem koliko sam imao sreće s GBG-om. Dobio sam ga u zadnji trenutak, 10 kW. Bez njega bi odavno umro. I tako, ima svega. Struje, ventilacije, grijanja. Hrana je stvarno strogo ograničena, da, ali ništa se ne može. Treba štediti. Tijekom protekle godine nije se zbio niti jedan događaj koji bi mi dao nadu. To je kavez sa zalupljenim vratima. Epizoda broj 3. Не знаю, для кого я снова. Не знаю, за кого я опять снимам. Валь-то за себя, да не по шандерцам при времени. Уже ведь 3 месяца без интернета. Всего предусмотрено. Не могу я все предвидеть. Появились все потешкочи с бунаром. Вот что все водоносники сушуют. Вода, как се каже, идет через Тверско, а ведь има кише. Думаю, мислим да ќе преживети. Што сум учинија криво? Ово питање ми не да мира. Чино ми се да сам све промислил, осигурал. Осим једне ствари. Све што е речено на форумима и конференцијама показало се као истина. Све се стварује. To znači da je pred nama 2036. i hidraulički udar iz Marijanske brazde. Vlad, ovo sam ti htio reći. Počinjem shvaćati što si mi tada govorio. Da, povrijedilo me. Uvrijedilo. Sad je smiješno, ali u isto vrijeme i strašno i bolno. Kasno je realizirati propuštene prilike. To je kao onaj ponor bez dna u koji padaš i letiš, letiš, letiš. Stalno čekaš da udariš u kamenito dno. Živio sam za sebe. Nisam shvaćao ozbiljnost onoga što se događa, svu odgovornost. Izgubio sam cilj. Da, mogao sam drugačije. Mogao sam dati sve od sebe u tim posljednjim relativno mirnim godinama, da ne moram sada sjediti i kukati. Znaš, sve vrijeme se pitam što sam mogao učiniti. Imao sam veze. Mogao sam probati, pokušati, barem pokušati, ali bio sam frajer. Bojao sam se da ne izgubim obraz. Sjeti se. Bili smo kritizirani, tlačeni, proganjani. Usta su nam zatvarali. Smijali su nam se kao da smo idioti. Pičku svi. Političari, crkva, novinari, obični ljudi. Gdje su sada ti pametnjakovići? Paradoks. Paradoks. Htjeli smo najbolje, htjeli smo pomoći ljudima, ali su nas pretvorili u sektaše i kriminalce. Što nam se dogodilo? Mogli smo izgraditi kreativno društvo i živjeti još 100, 200, 300, 1000, milijune godina. S novim
tehnologijama za produljenje života, u blagostanju i sigurnosti, pod mirnim nebom, sa sretnim potomstvom i velikom perspektivom. Ali umjesto toga izabrali smo kaos i grobnu jamu. Baš smo sišli s umu. Iako, tko? Sve odavno tamo, u zemlji. Sam sam, vidiš, najlukaviji, sjedim kao gnjida u ovoj rupi. Usput, želim ti pokazati svoje blago. Pogledaj. Zamisli kako su se vrijednosti promijenile. Hrana, voda i upaljači. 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 Poznaješ ga, zar ne? Poznajete se. Dakle, on je car na svojoj akademiji. Vidio sam ga na samitu u ovom... govorio je kao... I sada je došao u naš grad. Otvoreno predavanje o klimatskim promjenama. Ovo je ozbiljna prilika za nas. Hajde da se nađemo zajedno s njim, možda popričamo na kavi. Izloži kako ti znaš. On je jedini koji tamo govori primjerene stvari. On razumije ako ne učinimo ništa. Ali se malo je vjerojatno da će imati vremena za okupljenja. Da i stvarno ne mogu. Sutra počinje isporuka objekta i morat ću visjeti tamo danonoćno. I ne mogu iznevjeriti ljude, razumiješ? Trebaš privoz? Kako je glupo sve ispalo. A znaš li zašto? Jer se nisam mogao družiti s drugima. Sve to zbog mene, potpuno egoiste. Ja sam kao centar svijeta oko kojeg se svijet vrtio. Sjedio i gledao vlastitu korist. Upoznao sam nekoga, uspostavio neke veze, negdje se uključio, realizirao projekte. Bojao sam se otvoriti usta da kažem prave stvari. Bojao sam se kritike. Bojao sam se svega. Tko sam ja nakon svega ovoga? Zadnji šupak. Da, svi smo mi bili kao jedan svjetski šupak, sjeli smo isti čamac jedno nasuprot drugome i nijemo gledali kako čamac punom brzinom juri prema ponoru. Nije ni čudno, nije ni ludo, potpuno neobjašnjiv fenomen, potpuni nedostatak razuma. Ko vraga ovo zapisuješ? Ovo nije za tebe, Vlad. To je vlastiti film.
Серия номер 7. Эпизода 37. Зеленая зона. Зеленая зона, зеленая зона. Неужели ты Стварно, Серенью, уж не схватил, да и она от початка была наместелька. Ты должен был Треба си схватити размеры катаклизма, а не спасавати власту кожу. Треба си ичи у петој, а не у рикверц. Продужити своје постојање значи продужити своју муку, која је сврха преживљавања, ако је све што можеш учинити, чекати. Чекати, неизбежно. А најгоре је чекати. Бојати се сваког шушкања, то је лудило, то је мучење. Ponekad je tako zastrašujuće da ti se noge oduzmu. A mogli smo pomaknuti planine i vratiti rijeke nazad. Mogli smo zaustaviti sve ratove i ublažiti patnju. Mogli smo nahraniti gladne i izliječiti bolesne. Sa znanjem i razumijevanjem mogli smo osušiti sve suze svijeta i izgraditi na zemlji kreativno društvo. Raj. Umjesto toga ti uložio si svu svoju snagu, sve svoje vrijeme, sav svoj novac da se zakopaš u ovu rupu. Pogledaj oko sebe, pičko. Uložio si u lijes. Vlad. Kad bismo prestali lagati sami sebe. Svaki epitaf bi sadržavao jedno jedino gorko značenje. Zajebao sam sve u ovom životu. Zašto nismo učinili drugačije? Drugi senzor već 3 dana ne bilježi podatke. Iako je iznenađujuće da prvi još uvijek radi. Jučer je puhao vjetar od 490 km na sat. Pakleni uragani. Nalet prašine. Mikročestice poput strugotine. Doslovno brišu tvrdu ciglu. Je li uopće gdje je ostalo ljudi? Kako zastrašujuće. A ja sam još živ. Ali zašto? Эпизода номер 19. Из этой клетки есть только Само одна врата. В прошлость. Что мы могли учинить? Влад, сваки дан. Сам себе отговорам на ово питание. И, вероятно, бих могла написать диссертацию. Погледай. Jednostavna aritmetika. Сватко је могао купити себе памятни телефон. В остальном, било је пара, било је памятних телефона, било је интернета. Svatko je mogao pokrenuti društvene mreže i objaviti barem jedan video dnevno. Uostalom, postojale su društvene mreže, postojala je prilika za snimanje videa, a zatim odmah ga objaviti na internetu. Gledaj dalje, čak i sa 100 pregleda jednog videa, to bi godišnje bilo 36 tisuća, ali bilo je videa koji su imali i 1000, i 10, i 100 tisuća, i milijun pregleda. To znači da se ne radi o 36 tisuća, već o najmanje
360 tisuća pregleda godišnje. Kužiš? Ako pomnožimo s tisuću ljudi, tisuću volontera, i već imamo 360 milijuna pregleda godišnje. Pomnožimo s 10 tisuća i dobijemo 3 milijarde i 600 milijuna. Pomnožimo s 1 milijun, 1 milijun ljudi širom svijeta. I dobit ćemo 360 milijardi pregleda godišnje. Kužiš? I taj informacijski val nije mogao ne iznjedrti nove valove prema elementarnim zakonima fizike. Ali mi smo sjedili i čekali nešto. Milioni budala koji su čekali s jezikom sebe u guzici. Завернемся одним словом, лаконично. Это любовь, конечно же. Значит, одним словом. Свобода. Это жизнь. Дружба без границ. Это будущее, это выживание. Тогда сам себя осетил живым. И этого больше никогда не будет. Блядь.
Ебем ти матер! Ебем ти матер! Постало топли. Откуда? Откуда долази ова топлина? Снег в середине Сербии. Зима посреди лета. Посреди лета. Что вообще происходит? Это был Йеллоустон. Пиздец. Черт. Хочешь ли шутить и пизду? Или скажешь хоть хочешь речи кою речь? Или ты тоже будешь? Или чеш и далее тражить изговоры? Као ниси знао. Все ты прекрасно. Све си совершенно добро знао и разумио, а побегао си као задний штакор. Из-за таких, как ты. Бог такви, као што си ти, умрло е 8 милиарди. Тогда те се то не тицало. А сада? Что сад кажешь? Погледай око себе. Погледай. Где су сви люди? Gdje si ti? DKD u kojeg nisi vjerovao? Umri, ološu. Kao odabrani. Kao privilegirani. Broji minute. Broji sekunde. Nisi li to zaslužio? Nije li to bio tvoj izbor?
И тако, само тако сам неславно. И абсурдно прошао поред стварног живота. Време е да се кажем истину. Да се признам све оно од чега сам се толике године скривао, бјежао. Скривао сам се од самога себе. Мислио сам да сам супер паметњаковић, али нашао се жив закопан. Јер нисам схватио оно најважније. Не можеш побећи од себе. И не постаје лакше. Kada je sve počelo, razgovara sam s mnogima, tamo na vrhu. Činilo im se kao da im je klimatski Kerber odnio budućnost. Kasnije su proklinjali Boga, jer nije uslišao njihove molitve. Kakva šteta što mnogi od nas nikad ništa nisu shvatili. Бог нам је дао шансу, али мислили смо да смо толико паметни, да смо то сматрали утопијом. Пружио нам је руку, али не само да смо је одбили, ми смо у њу плјунули. Нисмо само одустали од своје сретне будућности, нисмо се за њу борили, нисмо се нимало трудили, не. Поступили смо још горе. Исмејавали смо Бога. Сватко од нас је направио свој избор. Potpuno je preblijedio kad je pročitao izvještaj. Možda se slagalica posložila. Tu temu i sada pokreće na svojim predavanjima. Istina u prolazu. Rekao je da o tome neće moći govoriti. Da će ga ne samo izbaciti s odjela, nego će mu i oduzeti titule, ali... Spojio nas je s jako cool čovjekom. Planiramo ga danas kontaktirati. Inače je inženjer. Bili bi je zainteresiran za razgovor s njim. Napravit ćemo konferencijski poziv. Mislim da je bilo sjajno da porazgovaraš s njim. Alo? Alo, čuješ li me? Da, slušam. Pa pomoć mi, dobrodošla, hoćeš li se pridružiti? Slušaj, pa... Danas imam, pa definitivno, ne mogu, definitivno. Imam važnijeg posla. Imam važnijeg posla.